radiš? Opet ćeš da podove sve. Ne, Ivane, ne, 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 ne. To može, Ivane, to može puknuti, to je gumeno. Makar ne može puknuti, to je čvrsto ko jarac. Ivane, ej, srećo, ajde tamo sigraj. Ivane, nemoj toliko špricati, zašto toliko? Pa pusti, nek si, ti ga stalno štopaš, nek se izdivlja. Nek se izdivlja. Ne, nek će se zakrstati. Ha? A zakrstno ćeš se pa će... Pa dobro, mu mogu vadili van. Oj, ne! Daj, pusti, opusti se. Opusti se i uživaj. Je li tak, sine? Ivane! Da, tamo trebamo pod hitno staviti sunčago na onu stranu i gotovo. I onda ćemo bazen pre... Jel manje ti šprica ovakve... Aha, dobro, nije sad, on je praktički na polovici, više manje na polovici baze. A, gle, mogli smo ga pa na polovicu smo ga mogli staviti, to je balkon. Da, ali je jako sunce. Sunce, da. Da, zbog bazge mu je ovo sad dobro. Evo ti, šta sam ti rekla, zagrstuće se. Ja se kupam. Ja se kupam, kupam. Malo se ludiram. Ivane, kamera, Ivane. Briga njega. Ivane. U njoj svom svijetu. U svom filmu, što bi rekli. Opusti se i uživaj. Vidi. I ti ne bi završila u bazenu. Nemoj. Aj se kupaj, sine, kupaj se. Svjetlo zelena loptica, di si... A, sve su tri. Ne bavi, baš ti lijepa ritica u kadru. Baš ti lijepa ritica. Evo, nakon, novi Picasso. Ivane, Ivane, Ivane. Ljube, daj mi još onu lopticu tamo. Gle, ispod radijatora. Tamo. Ivane, nemoj!
sam mislila da je pušim i samo izvinu. Daj šuti. Ono, znaš, opukala sam se, daj, dragi Bog je propisao. Kaj, sad mi sad idem pod spava. Ili se da šprica vodom u oči pa ga svrpe oči. Od vode. Ivane, kako ti se sviđa kupanje u bazenu? Jeli, Ivane? Da, da. Ivane, ne! Ide van, gotovo je valo s kupanjem. Ljudeki, vidimo se. Ivane, paše!